No Marcine! Hol! Oko! Pojde! Ujru! Selam, ali! Lijekom selam, merhaba! Pa, drahi me moj, kako si? Moj, gdje si me, kako si, boj? Jesi mi dobar? Jesi sam? Jesam. Pa, hajde, ulazi, ulazi. Šta ti ovo ovdje? Šta ima? Šta je ovo? Ha? Pa ja sam to radi djetra, znaš, topljenje. Aha. Ma kako si, bogat, šta radiš? Evo, Maša, evo odjekuje ovo, dobro. Ha? Odjekuje. Pa ja, i ne mrem te se nagledat. Hajde. Imaš akustiku, samo možeš svirat ovdje. Ja. Hajdu. Kako zdravlje? Ha? Kako zdravlje? Dobro. Dobro. Ja, evo, hajdu. Trebam da ti ovo unesem tamo. Ola, bog. Malo hedije za Ramazan. Ma ne treba meni ništa, meni samo treba ljudsko karakter. Jesam ja tebe pitao, jesam li te pitao treba li ti šta? Ne, jest, nema govora da ti kažem. Znači, samo da ti ovo unesem tamo gdje ćemo spust. Ala Bog te... Neće mačka ovo dirati ovdje? A? Neće mačka dirati ovo? Neće sigurno. Ala Bog, ne moraš ljubi, samo... Mislim, tamo nastao, samo, nidi slobodno, bolon. Evo, da si izmijen. Nidi, hajde, bolon. Jako mi me neka te ovlaste. Gdje ću ovo spustiti? Neko. Ajmo. A maj, pa ja eto, majno kindio i eto opet sio ovdje. Lepim, predim, svašta radim, znaš. Ala Bog te stvorio. A ti što tvoji... A jesi naložio, jesi ugrio. Ajmo, ajmo. Znači, još nisi se predao, još se ne predaješ. Ne. Pleteš. Da ti kažem, to mi je Allah omogućio da ti kažem. Imam dosta i godina i svega, ali s pomoći Boga sam sam. Sam hodam, ne treba mi vodić, ićemo. I šta hoće da... Maš. Elhamdulillah. Ja, evo 3 godine kako te obilazim. Ala Bog. Ti meni sve mlađi i mlađi. Čuje. Da Bog. Sve si mi mlađi i mlađi, čovječe. Allah nagradio da ti kažem. Ala Bog. Ala, pa ja sam nisam. Pa, ti ste javio iz kaknja. Jesam brz. Jesam brz? Jesam li brz? Nećemo šefovima govori koliko sam brzo vozio. Ale, jesra čovjek gdje dobro. A, pa bi u kaknju bio. U kaknju snimao jednog sikiru, ima 95 godina. Jel. I ovaj da ga vidiš ko momak. Pa jo. Hoda, kreće se, radi. Pa, ne, rad je zdravlje. Umjeren rad, to je zdravlje. Jest. To valla moje mišljenje. Ja ne znam ništa, ali... A znaš svašta? Čuješ, more, život se mora produžiti. Jest. Nema govora, Allah je produžio život. Da je bilo da ti kažem, ništa, ja bi dostat struhu. Davno, jel već? Struhu, davno struhu. Ali ti kažem, sve neko... To je, dragi Bože... Pa jesi mi se popravio. Ha? Popravio si mi se. Kad sam te zadnji put vidio, malo si mi bio ono ko propo, ko da si bio hasta. Pa, malo ima i sikirancije i svega toga, onda... Ali ti to jel da otreseš? Onda, da ti kažem, dobro mi je, nema ni govora da ti kažem. Koje su godine, jel da... Ja sam zadovoljan, ali život mi je drag. Mio. Joj. Život mi je mio. A dragi Allah, moj mir. Ej, malo hedije. Ovo su naši prijatelji. Ovo su naši prijatelji ti poslali. Ja. Ja, ovo je firma koja radi stolarije, prozore. Tamo ja. Kod nas. I evo poslali su ti malo hedije ove ramazanske. Ja. Da se eto... Pa bim reći ovdje, kako se ja vama reversirat, Bog te stvorio. Lijepim riječima. Pričom, ja. I kao, eto, ništa, ništa, tvojim osmijehom, gledaj, a ti si mi čovječe, ko... Reci. Možeš smiješ, nosi čurape, smiješ. Ma nemoj mi, nosio sam, hvala ti, prodat ćemo kome.
Ako treba, ja ću kupit, pa ću ja opet prodat kome. Ja ću da preprodam. Ja. Pošto su sad čarape? De. Ne, pitam te. Za mušterije? Ne, ja ovdje skarim 12 maraka, ali ti, za tebe, ovo je za tebe. Čekaj. Za tebe. Hoću, ne merem ostati, da ostajem ja na tome. Hoću malo hoćemo, čekaj, da mi te malo... Hvala, Bog će stvorio. Sad si mi u kadru. Jo, ti to ozbiljno? Ha? Ti to meni ozbiljno? Ovo je, da ti kažem, ovo je što se znamo. Kabulusom? Pa sigurno. Sa halalom? Pa da nije sa halalom, Bog te stvorio, ne bi ti ponudio ništa. Ja ne znam kako šta bi te ponudio, rećemo, što tiče, ali svakome, da ti kažem, kogod. Naložio si, brate. Kod, naložio si. Kogod mene vikne moje ime i dojde, ima mujruma, ima slobodno, hajde. Mašao. Slobodno, hajde. Mašao si mi, pravo si mi mašao. Ajde. Da te ne ureknem. Ništa, ja da ti kažem, evako je u mene ovde. Ja se nekada... Ljepši si mi, ljepši nego prije 3 godine. Pa, skarim. Ibrahime, šta si uradio, šta si promijenio? Ja ne znam, ja sam da ti kažem. Da ti kažem, moram izist, a moram i ne iz da ti kažem. Sad si hodo bez štapa. A? Sad si bez štapa hodo. Ne hodam sad. Štap ja uvijek. Ne, sovamo, sad si izašao i vratio se bez štapa. Opa. A prošli put kad sam bio, došao si mi sa štapom izašao. A opa, da ti kažem, čiš, imam ja svašta nešto da ti kažem. Pa... Čap je meni to da se moram ošće nadbraniti kad ja idem. Aha, nije to samo za hodanje. Nije za hodanje. Samo odbrana. To je za mene ponos ovaj štap. Jest. Ja te pitam, ovaj štap što imaš? Ja. Ko ti je pravio štap? Ja sam pravio. Zato je ponos. Ovo je i tisov je. Jesi nabavio? Nabavio sam, pa evo tisa ovdje kod tebe. Ima kod tebe to? Pa evo je kod tebe. Jel stara neka? Jel stara dugo? Pa jes da ti kažem kako sam kuću napravio, onda sam donio uzgoro iz pepelara. To sam te htio pitat. Ja, da ti kažem, jednoj prijateljici svojoj, što sam smislio, išao gori. U pepelare? U pepelare, rećemo, išli, ali njezin ponos, pa eto, kaže, ona mi kaže, Ibro, kaže, dobar ti taj štap, evo te, ja ću tebi doniš štap, rekao. Jesi li je dao šta? Jesam, Boga mi, ali umrla je prije 2 godine. Je bila mlađa od tebe? Pa ti kažem, bili smo... Generacija. Pa još bila mlađa od mene, stariji sam ja bio od nje. Ali umrla je, da je Allah oprosti, ali bila je ponosita, da ti kažem. Koji ti? Pa koji ti, ole? Pa ja da ti kažem, čuješ, ja se ne stidim. Aha. Ja god hodam, da ti kažem, jedino, Sad ja ne razgledam puno u stranu da ti kažem, ali nije što, ne gleda mi se sve, sve mi se ne gleda, znaš. Jer ja, da ti kažem, ja svaki dan se ja nadam, čuješ, za mene je veselje, ja ustajem, rićemo, u 3 sata, u 4, moje sabah, u 5 sati, a ovi konfinski je, rećemo, u džami, oni u 6 klanjaju, 10 do 6, a ja uvijek klanjam
U pet. Ne moraš mi spavat, da ti kažem. U rani, jel da je gotovo, naučio si tako? Uj, naučio, pa znaš što je. Pa to je meni, to je meni jedan veliki ponos, tako mi Boga. Imam ja ovdje i sina, tu i on spava tude. Tu gdje spava, ja ovdje. I sjedim, i spavam, i predijem, i pletijem. Gdje je sad, gdje je sin? Otišao je tamo na onu stranu, malo jednom prijatelju, znaš. Da ga obiđe? Ja. Aha. Da obiđe, eto. A dobro, uglavnom, nemam se što žaliti, alhamdulillah. Vi, dragi Bože mili, joj Bože mili. Hoću nam kapu. Nemoj, pio sam. Nemoj, istio. Prije mraka da krenem, ja. Nego da te pitam, ja. Kakvog si mi zdravlja sada? Ha? Kakvog si mi zdravlja? Dobro, dobro, ništa me ne boli, da ti kažem. Sad ne gušite. Ne, ništa ne. Žalio si mi se onda kad smo se vidjeli zadnji put da te guši. Pa da ti kažem, češ, ja imam manu jednu veliku, znaš, veliku manu. Ali ne boli me i onda nije mi teška. Nije mi teška. Dura se. Pogani. Imam ovdje nekad, evo ovdje, imam recimo, ali ne boli me i vredi. Ne smeta me da ti kažem. Ne smeta me. Kad idem, onda osjetim, bi rekao, dijete ima ovdje. Pa malo kida, evo. Ja. Jede i ono. Ja. Eto, to sam primijetio, ja. I u mene onaj sin. Pa je li to mahara, je li možda? Ha? Pa možda nije mahara. Pa dobro da ti kažem, otiću ja, ne boli me, uglavnom ne boli me, ne smeta me, otiću. Otiću doktoru pa neki prsač. Prsač, ne. Ja? Pa ja. Ovo je ko, ko malo ko. Ovo sam ja dobio cipaju s drva. Ovi težak cipa. Posao je ovdje. Težak ja. Rad. Dizanje. Ja. Ovo je mu bilo i da tko nam ćeš. Ja sam... Oh, svak se čudi. Još. Tako je. Pa ti spaš i drva i sve. Pa moram da imam, rekao, babu, ne bi ja ti ikon, nema. Valja mi ovdje. Ja sam, reći, sad najstariji. Ja. Jesu najstariji sad ovdje? Pa da ti kažem, ima nas ovdje trojica. U me ima dol još jedan. A ne? Ja mi ćeš jedan, ali on... Ošlo je gore Kosina, u crpice gore, onda kod bolnice ošlo. Sin ga odvao isto u Udovac, ima ovdje dvije kuće, ima nekad oko dvojde i to sve. I ko je najstariji? Ha? Ko je najstariji? Ja sam najstariji. Pa to... Jesu. Najstariji sam ja. Od njih sam ja samo stariji. Koliko? Malo? Jedan dan. Ozbilj. Čekaj, jesu. Koji dan? Koji dođe rođendan? Samo kojeg dana? Jedan dan. Kojeg dana je rođendan? Pa ja sam rođen 1900. 36.19.3. Da, znači 88. Sad će biti, čekaj. Za nekoliko dana, sad ću uzeti 9. Pa to je za par dana. Ja. Maša. Ja. Ništa ako se ne vidimo, evo da čestitam. Ako se ne vidimo. Hvala ti, nek si zdravi življetava. Znači čestitam, evo. Evo pa se za sladak. Ako imaš šta slatko za sladce. Sad će tu, sad će tu, eto, sad će. Da ja te pitam, evo Ramazan. Ja. Jesi prošli Ramazan, jesi mogao postiti? Postiš li? Pa i sad ja postiti. Ja? Ja se nadam da ću postiti. Dobro. Bogan. Da. No što, moram i jesti. A da skorim, vode ne pijem. Uj, moja vode ne pijem po 3-4 dana. Ne mre se živi bez vode, kako to tako? Ima, pijem ja mliko. A, piješ? A pa tako reci, ima tečnost, ima tečnost. Ima. Da, znači nisi bez tečnosti, samo ne. Vodu ne piješ puno. Ja, eto samo me malo,
često da oprostiš mokrim vaku. Ja. Ja ne volim nigdje dugo biti. A konak posebno ne bi, za mene je to višak. Jer ja moram blizu da sam banje i to sve znaš. Ma ja da si... Mene kad... Da prostiš, ja, moraš odmah. Odmah moram da tražim. Tako je, tako je. Ja se čuvam, recimo, i kad odem u čaršću dol, i zajutra ovako odem dol u nemilu, odem, mislim, rane, čidama, dobro je i gotovo, nemam se šta žaliti, dragi Bože. Sad kad sam prošao kroz nemilu, nije više čaršija. Ja. On je sad gradić. Ja. Puno je ovako djece i naroda. Oj, pa ovo je neradni dan, kad je radni dan. A? Čekaj, ba brajko, pa nedjeljak je. Drogi. Pobrkao si malo. Kad je radni dan. Iz sela kad ovuku. Djecu, jel da u školu? Djecu. Ko kaže da nema na ovdje, to je sa rampe do škole, pa onda u pekaru. Nema, to je rijeka, rijeka djece. Momaka, sve to, ko bi rekao, punoljetno, ima i... Jest. Ali, to je ko vojska Bog te stvorio. Yes, to dobro je, dobro je, alhamdulillah. Neka djece, ovdje. A gdješ, ha? Neka djece. Pa, Adilović, slušam njegovu hudbu, on puno zamjeri što se čuvaju žene od djece i ljudi, to... To je, nije kaže, djece ne mere biti puno ako si pravi roditelj. Nemoj na jednom djetu ostati. A to čuvanja, ha. Ja. Kaže, ima ovdje u mene, imao je dajča, 7 sinova i jednu čer. Ali svi imaju i kuće i to sve. Oh, dragi Bože mili, Radili penzije i sve to, da ti kažem, ima na faka. Allah dadne svakome na faku. Jeste. Svakom na faku. Nekome dadne ga, ali oduzme, dolta mu je određeno da živi i dobro je. Dobro je, a drogi Allah. Ama. Magarac je otišao. Je otišao Magarac? Pa, što je on odmah, nisam ja ni on ovdje bio dugo, znaš. Nema sad, ima lišta, uštali sad? Imam, uštali imam dvije ovce, imam koz. Aha. Ja. Hoćeš sebi šta za kurbana? Pa da ti kažem, ne mislim njiha ja ni predavat, ali ja ću kupit kurbana. Aha, nećeš njih sebi? Ne. Neću, ja hoću samo neki mami, ne da ih gledam. Te i gledam da ti kažem. Dobro, pa jel ti, jel sin to sve radi ili sad ili još ti imaš? Pa radim i sin to. Pa možeš li ti to sad pomagat, šta? Pa nekad odem i ja ovo do sad i odem. Reku, kaže, ne ide nikuda, otoč. Pa ja hoću da me ne zaborave, bolje. Da, da me se sjećaju. Ja ne držim ja zakoni, da ti kažem. One su sebe pojile 5 puta. Aha. One židu žito koliko hoće. Šta će? Ima li mladih? Će biti podmatak? Pa, da ti kažem, trebale bi da se, trebale su ričama da se, ali ne da niko ne ima više, da ti kažem, prijateljstva. Ja sam doživio u Babinu. Imao sam jednog prijatelja, velikog, živ je. Skoro sam bio kod njega. Hamid jedan. I mi su poznali, gdje god se vidimo u čarši, di si jaran, evo kako je tam, dobro i gotovo. A imao i on je bio podbornik u gori,
u Babinu. U školi, znaš. Dobro, dobro. A imao držao ovaca, ovaca je držao uvijek koliko će onda bilo boj. I, hajde, jesen došla, rekao, imaš ovnova? Ej, kaže, jara, nemam, kaže. Imam dva, kaže, šilješća mala, ali kome god dojdeš, izmrkala se već ovce, znaš. Ko Hamde, Hamid mu ime. Imaš li kola? Kaže, imam. Ja imam, rekao, 6 onova. Dojdi i vodi. Proberi sebi kojeg hoćeš. Uvijek, kaže, pobogu moj. Ti njega izdravi? Pa ja nemam, ne mogu ti platiti. Ne, ne. Tvoj ne mere ni krepat. Ništa. Kad oganja ovce, rekao, ti kako si odvukao, nako da vuci. Znaš, kad ti ne treba ne više. Mjesec dana bio, kad je Hamid ovukao ovna, mo narasto je ovam, Bog te svoji. A, uveću, jel le? Mo narasto, Bog, komšije nisu dale. Kad su vidjeli komšije, kad je ovna doveo, kad sam mu ja dao, pa kaže, koliko je platio ovna? Pa kaže, nisam ništa. Nisam ništa. Čovjek mi dao džaba. Pa kaže, kako je to? Čovjek, kaže, džaba. Če ima takav čovjek, jel da je? Džaba. Boga mi, to ti je prava istina. E, dobro, dobro. E, ima, rekao. Ovaj, eto, meni je dao i rekao mi je. Da moj ne mre krepat, ne mre falit, brez dinara. Kad bude ne treba, omrće ovanja ovce, ti ovna opet ovuci meni kad je. Onda ovuku ovna, ovan je van, narasto, Bog te stvorio i ovce ovnju. I ja bio skoro kod njega gori. Bio u kaknju. I gor njemu ošao u posjetu s jednim prijateljem, znaš. Ošao, dragi Bože imeli. Došao pred kućom, onda žena nikakve, Bog te stvorio. Jala, Bog te stvorio, isto da sam ja došao s rogom ovako. Oj, ona onda ide. Daj da te sam vidim uživu, kaže, Bog te stvorio. Mogla ti je počupat obraze. Ja, rekao, hvala vama kad vi mene znate. Pa kaže, ja gledam, mi gledamo uvijek to. Drugo mi se ne gledamo, znaš. E to je to, ali vidi. Hvala Bog te stvorio, joj. I tebi nam palo da dvojdeš. Jesam, da te obiđem. Nek si zdrav i živ, hvala ti. Da te posjetim, da vidim kako si. Dobro, alhamdulillah. Imaju ljudi, pitaju za tebe, da vide i ti ljudi kako si. Hvala Bog te stvorio. O, neka te, brate, nek si zdrav i živ. Neka te. Vidi ovo. Ja se ne stidi, ima blantovina, kaže, ne se ja s njim. Isto ko da ću ga ureći, jel le? A, rekao, ko da ću dušu ureći. Pa nisi u redu, pa zar, stidiš te sebe, ha? Uj, moja majko, ja sam bio u pepelarima, došao bio kod oni bili jaj, Allah rahmetili i mirso i to sve. I ona u svoje kuće gori, ali ona je hudovica. Izviriva žena ozgora, ja ponekad, znaš, onom frulom zasviram i to sve. Ona izviriva, pitam ja onu ženu preko, ko je ono? Pa kaže, moja prijateljica, kaže. Ja nisam mogu otrpiti.
Pa hajde vola, dojde, što izvirima, što se stjediš, reko, stidiš svog tijela. Evako, Boga mi, došlo. Ona poče puza dole, dojde. Pa nemoj, bola, stidi se svog tijela, što? Ništa se rodilo, ti. Ništa, čudo to. Čudo. Ja sam te iznenadio. Hajde, ohrabrio si. Aha. Kako sam, kažem. Ja bio onako, se me i našlovila. Mene znaju i sipe plaši. Zna me kod go sam prošao. Zna tebe, cijela Jugoslavija. Bivša. Dobro, alhamdulillah. Amin, arabi. Kako ti je familija? Dobro, da se ne urekni. Da se ne urekni, dobro je. Ja. Dobro je. Neka Allah pomogne. Ne išta. Ovaj vidi, Srebrenik. Tamo ne ima jedna komšinca. Komšinka. Ovdale. Ona je se udala u Srebrenik. Ona je ovdale, ali ona je gori. Ona je gori. Ovdale, kad se provodi tunel, pa i iz one mahale gore. Aha. Ostavila je. Ostavila je. Troje djece u braku je bila 23 godine. I sinula, ostavila djecu i udala se u Srebrenik gore. Nisam ja kriv. Pa, ne, tu pričam. Nisam ja, pričam. Šta ću ja? Ja, ništa drugo. Lijepim sanju srednjim, šta ću? Ništa drugo da kažem. Ali, ja imam... Jesam te prekinuo? Ha? Jesam te prekinuo u ovo? Jesi pleo? Pa, jesam pleo. Ne, ne, sad kad sam došao, jesi u pleo? Jesam, jesam. Aha, aha. Jesam pleo, kad sam došao, pa jedno... Pokucana vrata, hajde, reko, ko je ja? A reko, nisam se nadao tebi. Ja sam te iznenadio. A, pa nisam me iznenadio, da kažem, kako sam ja bio, onako si me i naslovila, alhamdulillah. I to što kažem. Dobro si, dobro. Ne treba da kažem, ne treba sliku gubit. Treba čuvat. Jer ima nije samo, hoću, kako bi kazao, znaš, čekaj dok se obučem i to sve. Aha. Vidiš, evo vidiš. A to ti govoriš, aha, znači odmah si odgovori, odmah. Uvodi, šta mi smeta, ne smeta mi ništa. Rajko, kad dođem drugi put, ja. Da budeš još ljepši, aha, još jači. Pa ja mislim još će biti života, znaš. Amin, amin. Jer ne boli me ništa, molim. Ali ja uvijek se nadam da ti kažem. Uvijek se nadam jer to je. Ništa. Ja sam svoje sve nadživio. Roditelje. Imamo još mi da živimo, jel? A pa eto, vidit ćemo. Tako si rekao, voliš život. Moći da ti kažem. Život ja volim, jer život to, nije mrzak. To. Ali ja sam svašta otpatio, Allah rahme cijelje, mir si, ali Allah i mir sa, pa ja još živim. Amin. Boga. Hvala ti, Brajko, hvala ti, odoh. Allah imanet. Čuješ, pa neka te još Boga. Moram, mam još da obiđem, ja. Dok nije mrak. Ja, ajde. Hvala ti, a doći od tebi. Pa dojdi, slobodno dojdi. Dođu. Dojdi. Čućemo se. Imam ja i telefon, čućemo se. Pa eto, kažem ti, hvala ti. Allah imanet. Nek si zdrav i živ. Amin ja. Allah imanet. Kravlje, kozi, oči. Sad uzimamo. Aha, aha. Ja, ali dobro je nekako, ali... Pitko. Pitko, jel le? Uvijek sam... Sad je koza pić ušla, znaš. Piva za mjesec dva da se otovari i ono, pa onda nek oni narastu, pa opet ako bude života, bit će i... I na fake. I na fake. Tako. Nek si mi zdrav i živ, hvala ti, ne možeš te zamjeriti. Kako vidiš, na koji piši. Tako. I nek se...
Hajde. Allah imanit. Allah imanit. Vidimo se. Hvala. Sretno. E, u mene je rudarski, znaš, kao uvijek. Nije bitno. Allah imanit. Sve najbolje. Hvala. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.